parovi. Dobre, pusti me, mladine. Isto je, Ađel, nedostajala si mi. Jel da? Istina. Dobro. Kako Nina sam prlja. Još opisala? Sam ti je hoće li pasti ili ne? Zvala me majka njena. Znaš što je majka njena veli? Šta? Sve najbolje. Katarina. Malo prije s Andrijanom sam bio pa veli da te čujem veli. Veli te jagodice mali, znaš kao koala. Kao koala izgledaš. Veli, volio bi da budeš tu, da se nađeš. Aha. Jeste ona preporučila za zeta? To, kako ne. Za nausput. E, ako... Želim mogu da poljubim Dalilu Mujić, molim te. Drago je. Drago je. Izvi, izvinjavam se dalje. Dalje, izvinjavam se. Jesu to menja na mesec. Dobro, došao, Mladene. Sresta kako? Miljanu, bebu. Sresta Miljanu, bebu. Miljana. Bebu poljubim. Sreća Bučar mali. Dalila je često pričala da želi da te vidi ovde u vili kao prijatelja. Ne u vili, predavno to. I ne samo da sam bila u vili, ja sam i napolje s Dejanom. Smo pričali da je trebalo osvježenje za reality da uđe Mladen i da bi napravio najveće. Ovo je veliko iznenađenje za ovu samo čas. Evo, neko te odmah umazao puderom. Mladene, šta ćemo s Gastozom? Vi niste bili dobri u sezoni broj 4.